Mina Vrbaški otkrila veliku tajnu, Mensur se godinu dana lečio zbog mene, a Milica je vodila našu fan stranicu ljubavne drame u Zadruzi 5 iz dana u dan sve više šokiraju javnost, a atraktivna bivša zadrugarka Mina Vrbaški oplela je po zadrugarima i bez dlake na jeziku komentarisala sve aktuelnosti iz više nego uzbudljive 5. sezone realitije. Ružno mi je što se to dešava. Ispada da prodaješ svoj brak zbog stvari koje nisu vredne, pogotovo ne sa osobom koja ne vrednuje ni sebe ni svoju porodicu, a kamoli žene. To je car, mene ne može više da dotakne ništa što izgovara za mene. U životu se sve vraća, vratit će se i njemu kad tad. Mislim da mu sleduje haos, platit će svoje greške, počinje Mina. Minin bivši dečko Mensur Ajdarpašić i Milica Veselinović imaju više nego turbulentnu vezu, a Vrbaški to ovako komentariše, može iz tog inata da se stvori ljubav, ali ni približno velika kao naša. Svaki dan me spominje, ali gledam da se ne oglašavam i ne sudim. Prva sam pravila greške u realitiju. Te stvari nisu dobre za njih, Mensur je malo izgubljen, ja znam da se on godinu dana lečio i pokušao da zaboravi na mene. Milica je još mlada, mislim da je nesvesno ušla u taj odnos i to pominjenje, mene je, njoj napravilo mnogo veći problem, priča Mina. Isplivali su dokazi da je ona vodila našu fan stranicu, a onda ode kod Darka i kaže da nije pratila, ali nije joj za zameriti, jer ima samo 17 godina, priča Mina. Potom je prokomentarisala odnos stare simovi Mateje Matijevića, Tara mi je slala poruke da je i dalje zaljubljena u Mateju. Reality je tek počeo, mislim da će na kraju i Tara i Mateja pokleknuti i da će se na kraju vratiti to nešto što nisu završili, dodaje Mina. Ja Frana ni ne primećujem. Više sam na portalu, nigde ga ne vidim, ne znam šta je razlog. Žao mi je što osoba poput njega ne iznosi više svoje mišljenje, priča Mina. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.